Ким се спреман? Jesi spreman? Pa da počnem. Hoćeš? Ajde. I Elderi smo mi. Najjači smo zato što nas niko ne vidi. I Elderi smo mi. Najjači smo zato što nas niko ne vidi. Elderi smo mi. Najjači smo zato što nas niko ne vidi. Ej, Elderi smo mi. Najjači smo zato što nas kimi ne vidi.